Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Naš današnji gost je gospodin Muhamed Hamdi Jusuf Pahić, ambasador Republike Srbije u Saudijskoj Arabiji i nekadašnji muftija srbijanski. Poštovanje i pomaže Bog. Bog vam pomogu u poštovanje i vam. Evo, drago nam je da ste naš gost, ali opet u isto vreme nije neka tema baš mnogo, da kažemo, za radost. Vidimo šta se dešava. Kako vi to ocenjujete? Dakle, čovek koga možemo onako da pitamo sve i o islamu i o, da kažemo, i onome što se dešava tamo, jer ste i relativno blizu kao ambasador, na tom ste terenu, poznajete prilike i istorijski kontekst svega ovoga što se tamo zbiva. Pa nije na radost, ali možemo da bude na mudrost. Pa onda to opet nekako dođe na radost, ali u onom smislu gde se možemo Bogu približiti, da nas Bog sami sobom raduje i da nam se raduje i da nas obraduje. Potpuno poznata priča i poznata tema od drevnih vremena, jer sve se svodi na nadgornjavanje, međusobno nadgornjavanje nas koje je Bog stvorio. I Bog nas kuša, iskušava. Hoćemo li ga spoznati i ne samo spoznati, nego priznati. Ljudi koji imaju ispravan odnos prema okruženju kojim nas Bog okružuje, prema bližnjima kojim nas Bog zbližava. Jer nisu bližnji samo srodni, nego su bližnji svi oni pored kojih smo ikada prošli, bili blizu. Sa njima se ima odnos, prema njima se ima odnos. A taj odnos prema njima je uvek odnos prema Bogu koji ih je dao, kao što je nas dao. Pa sad ako nešto, ja sad mislim da sam ja nešto odabran, da sam ja nešto božanski, jer ako mislim da sam Božiji i ako sam svestan da sam Božiji zajedno sa drugima, jer je sve Božije, onda nema Božijeg mene. Samo u odnosu na ne Božije sve druge. Nego smo svi Božiji. Čovječ je i dobar čovjek i zao čovjek, sve je Božije. I dobro i zlo, sve je Božije. Sve je Bogom osmišljeno. I to sa ciljem, tačno istančanim, tičnim ciljem. Jer nije dovoljno samo da te Bog odabere, a Bog jeste sebi odabrao koga god je odabrao. Nezavisni. On ni od čega ne zavisi. On ne zavisi, njegov odabir ne zavisi od toga šta mi činimo, da li dobro činimo ili zlo činimo. Bog ničim nije uslovljen. Ako kažeš Bog, to znači da je potpuno nezavisan. On može da uradi šta god hoće. Sami svoje voljujući. Za ovo ne treba nikakva diplomatija. Nikakvu, samo bogosvesnost. I nakon tog, nakon svesti o Bogu, da je on sami neuzavisnjivi uzavisnitelj svega, samo mu se poniziš i pomoliš mu se, Bože, izabej, molim te da si me izabrao. Mi treba živimo u neizvesnosti. Kad čovjek živi u neizvesnosti, potpuno Bogom uzavisnjen i te svesti, on nema vremena da nasiluje druge. On nema prostora da nasiluje druge. Sve onako kako je Bog dao. Bog me sad okružio ovim, okružio me onim.
tako dalje. I Bog hoće da se mi i borimo. Dakle, Bog neće da smo nasilni, ali hoće da smo borci i neće da smo šonje. Dakle, Bog neće da smo šonje, Bog hoće da smo borci i neće da smo nasilni. A gde je tu mera sad? Ta mera nije nimalo nedokučiva. Dakle, samo se stavite u odnos prema bilo čemu čime vas okružuje. I to ste što ste, i Bogu svesni ste, i Bogu se ne nadbožavate. Vi ne možete da se Bogu nadbožite i od ozgoda da vidite da li vas odabro ili nije. Niti vam je on to bilo gde rekao. Kad vam kaže da ste Božji narod, to znači da ste Božji kao i sve što je Božije, jer nema ništa što postoji, što je ikada postojalo, što će postojati, a da nije, Božije. Bog kad je rekao Božije, Božiji narod, nije rekao božanski narod. Božansko je samo božansko, to je Bogu svojstveno, a niko od stvorenih nije Bog. Niko ko je zemljom hodio nije Bog. I to je to. Sve je Bogom zavisno, jezik je jasan, ako ga ne zloupotrebljavam, zato se kroz jezika ne pravi jezik jezu, jer je ono j početno v. Pa je to vezik, veznik, pravi vezu, svezu, savez, a ne razvez, jez, jaz. Što nam neko hoće? A ko to hoće? Hoće sujetalo. A šta je to srpska reč sujetnik, sujetalo, sejetana, šeitan, sejtan, sejtan? Mi pričamo istim vezikom. Ali nam ga je neko ko hoće da nama vlada i da zloupotrebljava i nas kao nas i resurse, ono što privredimo i da nam kontroliše, dah, a nije Bog. Oni nisu Bog. Nismo mi Bog. Udahnitelj je Bog. Od udaha tim dahom do izdaha Bogom sam zavisan, kako ja, tako svako. Nego nam se ne da ničim od ovih zamešateljstava da se Bogu da se prenemo i da ka Bogu samom krenemo, jer sada kada bismo samo osetili svoju zavisnost od tog daha i onaj čije je zlo uzročno i onaj čije je zlo posledično, pa uzročno nekom sledećem zlu, jer taj uzročno-posledični niz, to je ono što nam onaj prvi sujetnik hoće. To je ono, kao tenis, ono, da, non stop. Uzročno-posledični niz. Da. Šta je čemu uzrok? Pa uzrok je ovo što je bilo pre neki dan. Čekaj, to što je uzrok što je bilo pre neki dan za ovo što je danas, je bilo posledica onoga što je uzrok, ne znam, toliko i toliko ovoga onoga. Ko je prvi koga? Više se ne sjećamo ko je prvi koga. Samo znamo da je neki kaj navelja. I to znamo iz neke knjige. A Bog zna šta je ko mogao da dopisuje u tu knjigu, jer neko je bio farao, neko je bio Nimrod, neko je bio Cezar, hakovo je, hteo je da hakuje sve živo što je mogao, jer tu, to je his story, to je Božja priča, sad to postaje nečija druga, jer oni pobednici pišu istoriju. Čak pišu i knjige, znači, i pišu knjige, i od jedan put imamo, a nema svetih knjiga, sem svete knjige. I ona je stalno Bogom objavljivana. I kad je neko zametne, Bog je opet istakne. Jer smo mi prolazni, a sam Bog jeste neprolazan. I mi kroz život učimo svoju prolaznost. Samo je ugledajte dah.
do istaha. Mi učimo svoju prolaznost i učimo neprolaznost samog onoga koji nam je Bog. Bog se na srpskom jeziku kaže udahnite. Njime smo zavisni. I njemu nikako ne možemo da budemo vlasnik. Pa jeste mi kažemo moj Bog. Naš Bog. Bog svih nas. Pa ajmo da stavimo dativ. Bog nama. Bog svima nama. Jer On je vlasnik nas, a mi nismo vlasnici njemu. A On je nama. Dakle, Bog nam, a ne Bog naš, nema svojatanja. Svojatanje Boga je sujetanje u jednom delu vremena. Kada to dođe, onda to. I ta odabranost naroda i virmo on tamo šta je njemu zapisano. Kao Bog objavi, pa čekaj da nisi možda malo to pogrešno razumeo šta je Božji narod. Šta znači ta reč? Israil. Izrael. Šta je El? El je vlasnik, a ovo Isra je rob. Kaži na arapskom Abdullah. Bogom srobljen. Ima li iko da nije Bogom srobljen? Nema niko. Sujetnik, šeitan, Bogom srobljen, radi što mu je Bog teo. Sujeta. Zašto je to Bog njemu odredio? Da bude naučno-nastavno sredstvo onima koje je sam on zaista odabrao. I to u to nema niko uvid. Zato što je Bog Bog. Nedokučiv. I ono što je on hteo je njegovsko htenje, njegovsko božansko htenje. Ja to kad, ono, kad čovjek se podsjeti istoriji, to kad kaže, ovaj, ne znam, svi, kaže, svi ratovi ranije, ovaj, ovi moderni sad kao su zbog para ili ne znam zbog čega, a vi ćete mi ispraviti, možda su svi bili zbog para, a pod izgovorom zbog Boga. Kaže, idemo, ne znam, evo, krstaški ratovi, pa onda ovi srednjevekovni ratovi, beskrajni, pa onda, ne znam, ovi ratovi osmanlijsko-hazburški ovde na našim prostorima, pa Napoleonovi, pa evo, drugi svetski rat isto, ovaj, prvi svetski rat koji je isto ovde tutnjao. I onda često se kaže, idemo, kaže, u ime Boga, kao da, ne znam, idemo da ih pobedimo, da ih... Pod jedan, u ime Boga, to znači, šta znači u ime naroda? Znači, delegatski, ono, ispred naroda. Kao, mi smo zamenici naroda, predstavnici naroda, zamenice. Može niko da bude zamenik Boga. Može da bude bogospomenom, pa bogospomenom, slava tebi, bogospomenom, i umetnem nešto u sebe, da ga prometnem, pa posle da ga izmetnem. Da bude blagoslovljeno čitav tog, da bude proces blagoslovljen bogospomenom, bismillah. Ali sama ta priča, znači... Ko ima tolike pare da pomera narode? Ovde je pomeranje naroda u toku, ili stalno u toku. Hoćemo negde nešto, negde da sazidamo, da ustanovimo, da napravimo, a onda nam tu trebaju radnici i onda mi ugasimo negde nešto tamo, gde je logično da oni dođu odatle tamo ovamo, pa onda kada treba da ukinemo tu fabriku automobila u New Jerseyu, onda to krdo ljudi ide negde drugo i tako, pomeranje naroda. Ko ima tolike novce, tolika sredstva da pomera narode? Dakle, oni koji su kovači novca, štampari novca, proizvođači novca.
A novac nije novac, no, novac su neke tamo hartije, neke tamo neki metali, nešto. To nije ona vrednost koja je samo ono što niče iz zemlje zajedno sa onim što s neba Bog spušta voda. To je jedina vrednost. A sad mogu čak i da kliknu pa da upišu koliko imaju. Svašta nešto, da. Da. Tako da, ko može da pomera tolike narode? A ko tolike pojedince? A koji to pojedinci mogu biti takvim sredstvima pomerani? Dakle, ovo su prevaranti, a ovo su prevareni. Jer ti on napravi neku varku da je tebi bolje tamo nego ovamo gde si nikao. Pa i roditelj i praroditelj ti je došao tu gde si sada, ali prestani sa tim nizom, izađi iz onoga što je taj domino efekat, izađi iz toga. Negde to zaista čovjek ne može bez Boga, bez bogosvesti, bez svesti o Bogu i bogopouzdanja. Ne postoji samo pouzdanje, ne postoji pouzdanje u prolazno. To je privid. Postoji pouzdanje prolaznog u samog neprolaznog. I ako mi negde ostanemo samo za rad Boga, bogožudno, neće nam biti neblagoslovljeno. A ako smo landare bez bogosvesti, bez svesti o Bogu, mi zaista smo u problemu. I to je, bez toga da sada govorim o ovome, sada što se sada dešava, Palestina, pa smo promenili ime Palestini koje se tako zove u knjizi. Pa su onda oni Palestinu nazvali po Jakovu. Jer Jakov je Israil, Izrael. Jakub je Israil. Kuranski izraz, ovamo je. To je jedan Bog je objavitelj toga. Jedan Bog je objavitelj i Isusu i pre Isusa Mojsiju i pre Mojsija i Isusa Avramu i nakon svih njih Muhamedu. Zašto baš Muhamedu? Zato što ne mora da bude srodan po ovoj liniji. Zato što Bog radi što hoće. Dakle, ovaj je od onoga preko Avrama, ali preko Ismaila. Jer ne mora da bude preko Isaka. Ako Bog hoće. I to nije nikakva nacionalna priča, to odabran narod, to nije nacionalna priča. A svi smo mi Adamolike. Koga god Bog htede pre ičeg stvorenoga da odabere, među nama Adamolikima Adamolik je, tako se kaže čovek. Čovek je čilo vek. Čilo vek je tlo vek. Prostorno vremensko. Tlo vek. Telo tlu. Telo tlu, kažemo zemlja zemlji. Telo tlu, telo tlu. A gde ide duša? Duša se vraća u duhnitelju, u dahnitelju. I ovo je njegovo, ali postoji još drugo polovreme. Vreme za razdugdan. Pred njim, razdužiteljem, on nam je zadužitelj, jer je udahnuo dah, udahnitelj je zadužitelj dahom, prilikom da živneš bogosvesno i dobročiniš. Ne može, čin je i um dobromisao i srcem dobronamera. I s pogledom poruka, dobra poruka. I rečima za taj sluh, dobre reči. Sve su to dobro čini i rukama dobra dela. Sve su to čini,
činjenja i onda dobro čini na svim nivoima, prema kome Bog je nepotrebit. Taj proizvod, dobročin, nama treba. Prema kome da dobro činimo? Bog je nepotrebit. Prema onome kojima nas je okružio, kogod da je neprijatelj i neprijatelj. I prema neprijatelju. Ja ne mogu da ukradem od lopova da nisam lopov. Znači, ne mogu da vratim ono što je, da mi imamo neko ratno stanje pa ćemo se tu pobiti. Ako je došlo do toga. Ali da pravimo sve situacije da do toga dođe, to onda nije, to je namera. Predumišljaj, što bi se rekao. To je namera. To je, sam Bog jeste uneštitelj, uneštitelj ništa u nešto. I uništitelj nešta u ništa, a da mi budemo međusobno uništitelji ili sebi uništitelji, zato je samoubistvo zabranjeno. Ti ne možeš sebi da budeš uništitelj. Ko te oslovio, ko te ovlastio za to? Kada se to desi, onda to više nije ono zlo, mi nismo samo zločinitelji kad se to desi, mi smo svušto zlo. Da nas Bog sačuva od toga. Prema tome, mi moramo da imamo pre svakog odnosa, prema bilo čemu čime nas je Bog okružio, prema bilo kome, treba da imamo odnos prema svome prema udahnitelju nama, prema stvoritelju nas, prema gospodaru nas, prema gospodu nas, prema tvorcu nas, prema zadužitelju nas. Zadužio nas je prilikom životnom da živnemo i da budemo Bogu svesni i da budemo dobročinitelji dobročinitelji, ali Bogu žudno, ne sebe žudno. Ja sam ti dao, da, što osjećaš se? Nije to to. Bogu žudno. Bogu žudno, dobronamerno, kažu, pa daj da to još više odrijem. Bogu žudno. Bogonamerno. Dakle, bogožudno. E, to se onda vrednuje. I tako oboljimo. Ne obolimo. Tako oboljimo. Budemo bolji. I sujetnik, on ima nameru da nas stvarno odalje od Boga. I sve ovo što nam se dešava je to. Cilj je to. Da se mi udaljimo od Boga. Da potpuno obezbožimo. Da postanemo bezbožnici. Mislim da se na latinskom, da, dio se kaže Bog, a kad je neko idiot, onda je to bezbožnik. To suštinski znači bezbožnik. Negde je to u ovim istočnim, da kažemo, jezicima budal, što je kod nas došlo kao budala. Dakle, idiot i budal je na našem jeziku bezbožnik. Dakle, Bogo nesvestan. Bogoporicatelj. Bogopridružitelj. Kad ne uzubila, Bože, sačuvaj me da mi se to uvrzma u glavu, pa ono kao, molim te ko Boga. Bogopoistovetitelj, bogoporeditelj, bogouporeditelj, pa sama reč Bog pokazuje, i ona reč zbog pokazuje da je sve zahvaljujući Bogu. To je lingvistika, odnosno jezikoslovlje u službi Boga. To je bogoslovlje, ali pravo bogoslovlje. Mi smo pravopisom nazvali krivopis. Pa sve pišemo velikim slovom, a Boga smo malim.
a ne treba ništa sem Boga i božanskih imena, svojstava, dejstava, da tako kažem glagol, i ukaznica na Boga pisati da bismo ostavljali pravi trag, pisati velikim slovom. Samo božansko ime, svojstvo, dejstvo i ukaznicu na Boga, on, ili kažemo ti, jer nismo s Bogom na množinu, nego smo s Bogom na ti. A zašto onda smo međusobno ti, ta? Ako bismo hteli da budemo tačni, onda bismo međusobno bili na vi, jer mir vam, a vi niste, vi jeste jednina, ali sklop i duh i telo i duša kao taj sklop. Vi ne možete reći Beograd ima 1.700.000 tela, 1.700.000 duhova, ali možete reći 1.700.000 duša. A duša je taj sklop koji se sastoji, onda su to, da kažemo, tri jedinice. Jedinica koja je svaka pojedinačno i jedinica koja je zajedno, kao ono savezna država. I onda mi zato kažemo šalom alehim, mir vam, selamu alejkum, bilo da ste muško ili žensko ili skup muškaraca ili žena, to ide taj izraz množine, jer smo sklop, a sam Bog jeste jednina, pa je sam Bog ti, a međusobno treba da smo na vi, jer smo mi, jer taj jezik treba da ukazuje da smo mi sklop, a neko nam je u teologiju, teonelogiju, da upotrebim pozemljenicu, tuđicu, napravio da je Bog sklop. A mi sebe da jednujemo, a Boga da delimo, da množimo, Bože me sačuje. Samo nesvesnost o Bogu nas čini bezbožnima. A kad smo bezbožni, onda se sve održa. E, to sam hteo da vas pitam, pošto evo, kreće taj narativ. Sad, evo, kaže, Evropa je u strahu, ne znam, Pariz, ovi delovi tamo, ne znam, Nemačka, Austrija i tako dalje. Znači, SLM, ŠLM, to su zajednički koreni u tom, ne samo semitskom jeziku, jer Sam ili Sem je jedan od trojice sinova Noaha. Oni su bili zajedno na lađi. I oni su se, otac, roditelj je dobro razumeo sinove, odnosno sinovi su, potomci su dobro razumeli svoga roditelja. I to je sve jedan jezik. I iz tog jezika ide sada sve i mnoge te zloupotrebe. Dakle, sada da sam ja pilot i da se stvarno avion srušio ili ruši iz nekog razloga, ako nije ništa nego neki kvar, nešto se dešava, valjda se i to može dešavati. Čovjek je sav u sumnji, ne sme da ništa od toga što nam se plasira uzima zdravo za gotovo. I ja sam Muhamed Hamdi Jusuf Spahić i negde sam pilot, radim u nekoj našoj ili bilo kojoj drugoj agenciji. I vidim, avion se ruši, ne znam šta više da uradim, ja se sada borim. Borim se, ali se i Bogu molim. I pozivam ga i kažem, Bože, ti si uzavisnitelj svega. Tobom zavisno je sve. I kažem to na arapskom, Allahu Akbar, Subhanallah, kada u onoj crnoj kutiji, posle, kad se sve desi, a mi smo preminuli, nađu to, moje bi potomstvo imalo problem. A šta ja da kažem u zadnjim trenucima svoga života, sem da Boga spomenem i da od Boga potražim, da me primi. Šta? Tako da to je jedna demagogija koja ima za cilj da se obračuna sa bogojednovateljima. I mi se tu delimo. Bogomnožitelji, bogodelitelji i bogojednovatelji. I to je suština svega. Svi smo mi Adamoliki. I niko nije bolji od nekoga po naciji, po nekom plemenu,
po nekom narodu. Mi se samo delimo na bogojednovatelje, Bogu pripadne bogojednovatelje. I Bogu pripadne, jer sve Bogu pripada, Bogu hule, bogomnožitelje, svašto obožavatelje, Bogu poistovetitelje, kraj priče. Eto. Mediji, ko će u izlog? Pa, nama je Bog u izlogu, taj udahnitelj, umirem od gladi, kaže vam, doneste mi da nešto poje, vi odete da doneste, ja počnem da umiram od žeđi. Ja bacim onu hranu jer stvarno umirem od žeđi. I vi krenete, donesi mi vodu, čoveče, i vi krenete po vodu, dolazite, ja već počeo da umirem bez daha. I bacim onu vodu, i bacio sam onu hranu, i kažem, donesi mi vazduh. Ko je udahnitelj? Ko je hranitelj? Ko je pojitelj? Vi koji mi donosite nešto, ili onaj koji je dao vas i dao sve ono što ste mi donosili. To je to. Bog to gleda, to ispituje. Mi smo tu zbog toga. Radi toga. A zbog Boga. Sama reč Bog kaže. Zbog koga? Ja ne mogu da se odvojim od te priče, toga daha, ovim zamajavanjem političkim predstavama. Oni koji su kao bogojednovatelji u ovom trenutku, bilo gde na svetu, a posebno u Palestini, izgubili, izdahnuli, otišli su udahnitelju srećniji od bilo koga koji ih je ubio. Život mora nekada da se završi. Bog ga je dao i dao mu kraj. To jeste sjajno. I tu je pobeda, sa druge strane je beda. Jer ne hode skupa. Ne hode skupa Mojsije i Faraon. Niti Isus i Cezar. Niti Muhamed i Sultan. Niti Avram i Nimrod. Nimrod, Faraon, Cezar, Sultan, bilo koji ovaj vladar, sad mi ne znamo ni kako se zove taj, što je sebe nazvao dubokom državom, a u stvari je plitka država, jer duboka je mudrost, a on je skrivena država, jer je nepošten. Pa se skriva. Da mi mislimo da neko drugi koji transparentno vlada jeste vladar. Pa da se protivimo protiv ovog predsjednika, protiv onog predsjednika. Ne može on ništa da uradi. Zato što je to sve u službi i pokušava da se dovija. Kad je neko imalo svestan ovoga o čemu pričamo, on pokušava da se dovija, da se odupre, da napravi neki otpor, ali nema puno prostora. Sve je uže i uže to grlo. Tako da mi se moramo naoružati strpljivošću i biti uvereni da Bog ima plan. Bog nije nebog. Bog ima plan. A mi smo se ušuškali. U jednom trenutku mi je toplo, fino, potušen. A onda mi šikne hladni kao opomenu. U životu. Šikne mi hladni. Pa mi šikne i vreli kao opomenu. I moram da se prenem i ka Bogu da krenem. Nisu protivnici Avram, bogojednovatelj,
Mojsije, Aron, Bogojednovatelji, niz Božijih vesnika, Isus, Bogojednovatelj. Sneće reći, meni se pomolite i moje materi, a Bogu ako stignete, nego Bogu se pomolimo i to predvodi Bogom pomazanik. Ko je činitelj? Bog. Ko mazi? Bog. A ko je pomazanik objekat? Znači, u nizu su Bogu poniznih, Bogojednovatelja, i Avram, i Mojsije, i Isus, i Muhamed, to međusobno, kad bi bili zajedno, u jednom razdoblju, to ne bi bili protivnici. To bi bio čitav tim Bogojednovatelja koji deluje. A Božja je mudro, zašto on hteo da traje ovo čovečanstvo, pa da ima objava i za ono prvotno čovečanstvo i za ovo potomno. Mi živimo taj kraj tog nekog niza Božjih vesnika i po tome gledamo. I mi očekujemo sada, nakon ove objave koja je bila pre 1400 godina, koja se zove Koren, Kur'an, očekujemo dolazak, tu je najavljen isto dolazak Isa alejselama, Isusa, potomka Marije, a Bogom pomazanog, a ne potomka Boga. Sam Bog jeste bespočetno, bespotomljiv. Ko govori da Isus nije to, da Isus nije Mesija i da je Isus sin nečasne? Štampari para. Komu je hteo doći glave? Štampari para. Zlatnicima. I ovde je dolazak. I dolazak je najavljen. I mi ga očekujemo. I on će sam reći, Gospodu se pomolimo. I sam će to predvoditi. Zajedno sa Bogojednovateljima. Jer on to jeste. Tako da, kroz istoriju imperializma, mi smo uvek imali istoriju bogovesnika, Božijih vesnika, čovečanstvu sa porukom sam Bog jeste Bog, niko sem Boga, a vesnici su mu sluge odane, pripadni, Bogu pripadni, Bogom srobljeni. Mi se gnušamo nad reč robstvo, ali kad Bogu pripadaš, onda si mu rob. I to je najveća sloboda. A ničemu od ovih koji su ovamo postrojeni ne pripadamo. E, to je ono što je izhtina, istina. To je ono kad kažu rab Boži. Jeste, to je to. Pa njemu pripada. Pa kako mu pripadam? Pa evo, da li zavisi mi od koga? A Boga mi ovaj dah, znači, dođi u najveću tamnicu i slobodariš tim dahom, jer ti je Bog dao do izdaha priliku da mu pripadneš bogosvesno, bogojednovateljski, ne pridružujući mu ikoga i prvenstveno ne pridružujući mu sebe. Jer kad Boga svojataš, sujetaš. To je ta reč. A kako gledate na to što u svetlu svega ovoga modernog doba imamo, pogotovo na tom zapadu, imamo prazne, u stvari, ajde da kažem, crkve, ali najčešće su one sada postale zapravo neke turističke atrakcije. Faktički su postala mesta gde ljudi dolaze sa strane da se sfotografišu i da kažu... Pa bogomolja je bogomolja. Bogomolja je bogomolja. Čak bolji je izraz Bogu poklonište. Bogosvetkovalište. Bogojednovalište. Da. Pomenuo sam baš crkve zato što mislim da, na primjer, džamije i sinagoge nisu toliko puste kao crkva. A mogu da kažem, kada bismo ušli u reč crkva,
crkva. Pa onda bismo došli do toga da je ona neki cirkl. Cirkl. Da, krug. Da je ona neki okrug. Pa džamija znači skupljalište, okrug. Dakle, Bejtullah znači kut gde se Bogu uklanja. Bet El. Neki prostor gde se Bogu uklanja. I to je Bogu uklanjalište. Ali ovo cirkl, to je onaj izraz džamija. To je saborište. Saborište. I eto ga, saborište, reč džamija je saborište. Kenisa, kneset je saborište. Tako da su to dva izraza. Kada hoćemo zajedno da klanjamo Bogu, da se klanjamo Bogu, da se Bogom sklanjamo, zajedno smo jači. To ima, to je, čak se negde spominje, 27 puta jača molitva kad se zajedno Bogu jednom, jedinom stojimo, preklanjamo se ovaj prvi mali, mala metanija i poklanjamo zajedno, predvođeni imamom, odnosno predvođeni predvodnikom. To je to. A možemo i kod kuća. Sve su to bogomolilišta. Nije samo bogomolilište, ono tamo neki određeni. Tako da, kada uđemo u to kome se mi klanjamo i kim se sklanjamo, od koga pomoć tražimo, ako mi svašto obožavamo, ako mi stvorenje obožavamo, ako mi nekoga koji je stvoren, nastao i koji će nestati obožavamo, ako mi nekog zavisnika obožavamo, dakle, koji smatra da je on nezavisan, faraon je govorio, ja sam vam gospodar, najveći. Ana rabbukumul a'la, faraon. Čak mu i to ime na tom staroegipatskom znači to, gospod svega. Pa onaj koji se u to vreme gospodu svega klanjao, a nije se klanjao ovome što umetne, prometne i izmetne, potrebitom čiki, on, iako ga je tako pozivao, jer to ime u staroegipatskom, to znači, čak dolazi kod nas u reči vrh. Samo što je problematično, jer vrh niza je deo niza, a Bog nije deo niza. On je nizatelj niza, nije deo niza. Nije na vrhu piramide, što nije na vrhu rekao, piramide. Da, da. On je gospodar svega, ne do kući vi našim čulima, a naša čula i mi smo mu do kući vi. On je tome nesprečivi, neodsud svedočitelj. Dakle, on nije deo niza, ali nesprečivo svedoči, neuodsutnjivo svedoči u šta trošim taj dah kojeg mi je namenio da samo njega svetkujem. Da, to je ono isto kad ljudi govore kao pokušavam da spoznam Boga. To je zaludna rabota. Pa eto, ajmo da rešimo stvar. Evo, ja sad pokušavam jedan put vidim da ja dišem. Vidim, je najnezgodnije kada nemam toga daha i vidim da mi on dolazi od nekud, od nekog. I onda shvatam da je to Bog, jer me ne napušta. Kako mi je, koliko mi je oročio, samo on zna, ali to što mi je oročio ne napušta. I tad kad mi je kraj, ne može da mi bude nastavak. Prema tome, samo treba njemu da pripadam. I ništa lepše od toga nego Bogu pripadati, gde god. I ugazi. A kolika je, da li postoji rang tog nekog greha, odnosno bogohulstva kod, ajde da kažemo, kod sveštenih lica, koja možda i namerno i tendenciozno tumače Božju reč preko knjiga, preko svetih knjiga, odnosno, što kažete vi, u jednini svete knjige, i tako se obraćaju tom verujućem narodu. Pa mi smo žrtve tumače. Da su oni još gori. Mi, kako da ne? Zato Bog kaže, dakle, ovako, bogospomenom, spomenom samoga Boga,
gospodara svih java i pojava, samog svoje voljujućeg privolitelja, ničim nije zavisan. Samog zadužitelja na zadugdan, razdužitelja na razdugdan, vlasnikom razdugdana. Samog tebe, vlasniče mene, samog tebe, samom tebi pripadamo, samom tebi, za sebe i za bližnje, kogod je prošao pored mene, za sebe i za bližnje, zapomažemo, povedi nas sebi, privoli neiskrivljivim putem, putem onim kojim blagosiljaš tobom odabrane, ne onih smaknutih, nespasivih, niti onih naivnih, zalutalih. Dakle, ne onih nespasivih jer su zabluđivači, niti onih koji su nespašeni zato što su zabluđeni. Jer ima neko ko je smislio laž, a ima neko ko je naivan prihvatio i furao do kraja. Dakle, nije ovo, nije ovo, nego ono, ti znaš koga ti hoćeš. Učinimo ti. Ti možeš sve da promeniš. Niko ne može da promeni. Ti možeš da promeniš. Ti si autor svega i autor svega može da promeni šta god hoće. To je ta vera. Ja nemam kud, a živim u neizvesnosti. Ima li iko da može sebi da garantuje da je Bogom odabran i da ne živi u ovoj neizvesnosti? To je najveća katastrofa. To su ovi Magdub Alehim. Ne dao nam Bog da smo tih. Magdub Alehim. Ne spasi. Dakle, prokleti. A to je ono što ste rekli, sad seti one vaše priče o avionu i onda kaže da je u avionu bilo možda polovina ljudi, ili ajde na primjer da je to bilo vreme ne znam Sovjetskog saveza i da krene avion da pada, tu bi svi bili vernici, odjednom bi svi bilo je to baš je bio to ovaj slučaj kad smo negde leteli, negde je bila neka destinacija pa raznih vera i sad ono kad to se dešava neka turbulencija, ono, nemaš vremena da nabrajaš, Bog je jedan, ne brojivi. Dakle, on, mislim, kao kad kaže neko da je nula broja, potpuno je nesvestan da i number, i bilo koji izraz za, odnosno jedan, da je jedan broj, a potpuno je nesvestan da u svakom jeziku broj znači, kad skineš B, onda to bude roj. Pa jedan je roj. Gomila, da. Jedan je roj. Jedan je jedan. I nema ni jednog broja iz sveukupnog roja da nije zavisan od jedan. Kad se jedan povuče i prestane da bude u tom, bilo kom broju, taj broj ne postoji. I kada neko kaže baš mi je to ono, broj pomnožen sa ništa je ništa. Ja uvek vidim u ovoj ruci 5 grašaka. Pomnoženo sa 0 ili pomnoženo sa 1, otvorim, vidim 5. A 0 pomnoženo, ali to su neki dogovori, to su konvencije, ajde, tako smo se dogovorili i to je to. A meni meni je to predstava metafizics. I tu vidimo da je sve jednim zavisno. Mi smo Bogom zavisni. I mi se moramo Bogu poniziti. I ne treba da sujetamo. I tako je onda i u društvu lepše. Kada mi ne sujetamo, onda je u društvu. A čovjek ne može da, eto, mi smo barabar. Pa daj, ako Bogu ne sujetamo, pa nama je svima lepše. A ovo ovamo je kao svaka imperija. Razvaljuj. Sećate se one iz filma. Razvaljuj. Da. Uništit ćemo Gazu.
šta je tu trebao? Trebao mi je samo neki razlog, neki povod. A takav, da govorim o sebi, takav. Ja sam dobro osmislio, nije to dobro, nego najljigavije. Ljigav i lukav su mi dosta slične reči. K i G nastaju na istom mestu i L i L su, dakle, ljigav i lukav. To nije mudar. Mudar je dar od Boga, tom koji je mudar. A ovo je ljigav i lukav kad ti treba alivi da tako jednu rečenicu izustiš i da budeš uzrokom svakog sledećeg posledičnog zla. U tom nizu uzročno-posledičnom od Kajna i Avelja. Ali ima pravo da se na to odgovori. Naprimer, evo, kako da protumačimo to kad se na to zlo odgovori. Naprimer, sad, ne znam, oni ulaze na taj prostor i sad rade to što rade, sad ovi odavde prelaze, ne znam, taj zid, mislim, to izgleda kao neki logor, kad se vidi kao neki geto. Mislim, ja sad kažem, ajde rušimo te zidove, berlinske zidove, ajde rušimo te zidove i da zajedno živimo u Palestini i da Palestina bude zemlja slobodna i da može svako da dođe i da živi u Palestini. E, to je ono možda, da kažemo, gledalcima, Palestina nije ovo sad što se prikazuje država ili, kažu, pridruženi član posmatrač Ujedinjenih nacija, nego je ceo prostor se zove Palestina, Palestina i on je dogovoreno... I onda je preimenovan u Jakovovo ime. Da. Jakubovo ime. Opet neko svojata Jakova, a Jakov nam je svima mio i drag i to je vesnik Boži Jakov. I Jakov imao sina Josifa, a od onih drugih sinova je doživeo da mu sina Josifa zakopaju u bunar i da mu rade svašta i tako dalje. I to su sinovi Jakova. Oni su se kasnije pokajali, ali niko nije savršen. Tako da treba naći način kako se čita Bogom objavljeno u našu javu. To je pojmovna objava za pojavu. A pojava je, evo ovde nam Bog objavljuje u svemu ovome što se dešava. To je isto Božja objava. I onda tu sad gledam i za koga da se opredelim, za istok ili za zapad. Bog mi kaže, nije vam spasonosno opredeljivanje svojim bićem ni za istok, ni za zapad, ni za uzrok zlo, ni za posledicu zlo, već opredeljivanje i pripadanje samom Bogu, zadužitelju i razdužitelju na razdug dan, potpuno uvereno u razdug dan, potpuno svesno da ćemo za svaki dah odgovarati pred Bogom. E, kad je to, onda nema da se opredeljuješ za zlo. A kad nije to, pričaš da te volja. Ali, ovo što sam pitao, vaš stav, znači, ovi ulaze tu, ovi sad prelaze taj zid, onda oni tu ruše šta već rade, vidimo, to je strava jedna potpuna, a onda ovi prelazeći taj zid idu na te kibuce i ostalo, pa onda tamo ubijaju te koji su u kibucima. I to je jedna, što vi kažete, kao ono što smo rekli, jedan krug. To je jedan krug, zla, značarani krug. Šta biste vi mislili ako bismo... Evo, to je sad tu u Gazi, ima neko da nije musliman? Pa nema. Teško zaverovati, ali evo, većina su muslimani. Da li biste vi, nas muslimane, vi lično, strpali u neki geto ovde u Srbiji? Pa, mislim, ako je retoričko pitanje, ako nije, odgovor je naravno da ne. Naravno. Zašto? Zato što to Bog ne voli. Čisto da biste imali išta od toga stava pred Bogom na razdug dan. Da biste išta imali od tog stava.
ne da se tim stavom kitite ovde među ljudima i za političke dnevne ove, nego bogožudno to vam je stav i imat ćete nešto na razdugdan od, radi tog stava. Bog će vam to dati, Bog će vam to vrednovati. Već jeste. Tako da, neko ko to čini u bilo kojoj drugoj zemlji, da bogojednovatelje ili bilo koga getoizira i stavlja decenijski logor, ja ne mogu da imam dobro mišljenje o tom čoveku. A ne mogu ni da presuđujem, jer Bog je taj koji sudi. A šta mogu da uradim? Ne mogu ni da tražim prokletstvo, ni za koga. Ja samo hoću da me Bog sačuva od sujetanja. I onda kažem, Bože uputi i Bože sačuvaj. Bože uputi i Bože sačuvaj. Bože smiluj se. E, jer to je ono, mi moramo jedni za druge da se molimo. Bog je sam činitelj. Mi ne smemo da ozlimo. Pa makar u jednom trenutku nam se činilo da imamo pravo. To nije Bogu milo, to nije bogoljublje, to je bogohulje. I molim Boga da svakoga ko je takav bogohulnik, da ga preumi, da ga uputi i da one nasilovane da pomogne i da ih primi sebi i da im to ukabuli, da im primi to, jer to je jedno dobročinstvo. Taj sabr, to strpljenje je jedno dobročinstvo. Samo ako je bogožudno, bit će tu nagrada uz Božju pomoć. Mi znamo šta znači žrtva. Šta znači žrtva? Ovde mi dobijamo jednu lekciju za svoje bogoljublje, za lično bogoljublje svakoga koji svedoči o ovom lično. Bože dragi, Bog priča sa nama i mi treba da smo mu sagovornici sa svih strana. Isti vazduh dišemo i isti nam udahnitelj daje taj vazduh. I baš se ništa ne zna do razdug dana što stiče nas, a Bogu ništa nije neizvezno od pre ičeg stvorenog. Jer on je osmislitelj svega. A imamo i ovo, sada došli sad, dolaze nosači aviona tu, pa onda, onda u isto vreme te Ujedinjene nacije, kažem, nesrećne Ujedinjene nacije, vidimo da one... Pa rimska država, ikada, rimska država... Nikad nisu htjela, rešili nijedan konflikt. Rimska država htjela da ubije Božjeg vesnika Isa, sina Marinova, Isusa, sina Marina. Pa šta je uradila? Ništa. Još je bila potpomognuta tom dubokom državom. Duboka država koja je htjela da ga makne samo zato što je govorio o monoteizmu, samo zato što je govorio o, i to je tako. I mnoštvo primjera iz života vesnika Avrama sa Nimrodom, iz života vesnika Mojsija sa Faraonom, iz života svakog drugog vesnika, pa Bog nam je to pojmovno objavio da bismo mogli da shvatimo svoju sadašnjost. Pa nemaju, dakle, ono što nam je Bog objavljivao, sve vreme nam kaže on, pa ja vam sam ja svemoćno objavljujem i objavu svoju kroz razdoblja sva, kad neko krene na nju da je hakuje, ja je održavam i ponovno objavljujem. Da biste znali šta vas od pojava opkolilo. Da biste znali tumačenje, da biste znali tumačenje toga što on se dešava. I evo mi sada gledamo Bogom objavljeno u pojmovnoj objavi, Bogom objavljeno u ovoj javi kojoj svedočimo sa ovim pojavama. I sve vreme, pa ljudi,
ljudima, imali smo, i stalno kažu drugi svetski, prvi svetski rat, ne znam, rat neprekidno traje. On neprekidno traje. Rat neprekidno traje. Sukobi neprekidno traju. Ja ne mogu da podelim prvi od drugoga, ne znam koji je to, je mnoštvo ratova se dešava, kao ovo sada. I sad ćemo ovo da nazovemo trećim svetskim ratom. A neprekidno traje, pa nikada nije bio neki period bez nekih ratova. I ako je bilo neko primir, je takozvano, bilo je samo zauzimanje nekih pozicija, pa onda dalje. U toj vrsti globalizacije koja nije od globus, nego je od globa. Znači, mi smo zglobljeni. Globom. A ne globusom. Ja volim globalizaciju od globusa, da nema granice i da možemo da se obiđemo kad god hoćemo i kog god hoće da ode tamo i kod god hoće da ode tamo. Bog nije pravio nekakve granice, samo je razgraničavao šta je Bogo jednovanje, jer Bog ne voli da mu se pridružuje iko, da mu se ikoga poistovećuje. Bog to ne voli. Svaki je greh oprostiv. Bogu pridruživanje, Bogu poistovećivanje, Bogu nadglavljivanje sebi, sebe njemu. Da sam zirno, pa vidim da sam odabran. Sedi, bre, živi u neizvesnosti Boga, moli, nemoj da se sujetaš, nemoj da sujetaš. Srpska reč za sejtananje, šajtananje je sujetanje, svojatanje Boga. Mi smo Bogom srobljeni, mi smo Bogu pripadni, a ne o nama. Kada se priča, mnogi ljudi koji posmatraju to iz daleka, na primjer iz drugog dela sveta, koji možda nisu toliko upućeni, ali znaju ipak da su tu sve zemlje s većinskim muslimanskim stanovništvom okolo, pa da kažemo onda delovi Afrike. Bog zna ko je Bogu predan, Bog zna ko je njemu predan. Pa mnogo ljudi govori nešto, a ne zna šta to znači. Ne samo da ne misli to, pa je licemer, nego ne zna šta to znači. A ja mislim da za to treba i neka svesnost, što bliže nekoj suštini, srži toga. I sada, da li je neko musliman? Ja bih stvarno lično voleo da smo mi sve te reči, sve te pojmove prenosili u, pa ono kada kaže onaj ezan, poziv, obznana, Allahu akbar, Allahu akbar, to znači Bog je nezavisan, neuzavisnjivi uzavisnitelj svega. To ne znači, dakle, to znači Bog je neuporedivo neporedivi. To ne znači da je Bog, pa sada poredivo neko veći od najveći, tako, u tom smislu. Pa mnogo bih više voleo da je to, jer to znači, u izvornom, čak ni Arapin neće znati korenski, kuranski, korni, kor, koji pokoruje. Jer Bogu se valja pokoriti. Ne Bogu, ne. Zato što kad se ne Bogu pokoriš, onda si Bogu pridružio, sa neuporedivim si nekoga poredio. I to znači. Akbar znači neuporediv. A baš bih volio da je taj smisao dolazio u Srbiju na srpski jezik, u Finsku na finski jezik. Jer onda ne bi moglo da se ovako zloupotrebljava, pa da ne mogu kao pilot aviona koji je bogovoljom. Sve je bogovolja. Ali bez ikakvih upliva nekih koji su nešto podmetali, pao. Pa da mi onda neko prilepi etiketu teroriste i da onda zbog toga moje potomstvo mene da pati pod tim etiketama. Da, a kažu ljudi kao, edo, zašto se ne udruže sve te države da pomognu? Koje? Pa kaže, ne znam. Muslimanski? Da, da. Kaže, ajde sad, ne znam, gde je sad, ne znam,
evo nešto malo Sirija, Jordan, ne Jordan, nego Sirija, Liban, evo Egipat. Dovoljno je, nije, dovoljno je kontrolisati vojsku svake, ili policiju svake države zajedno sa marionetama i tako dalje, a muslimanske, dakle, Bogu predaničke države ne bi bile Bogu predaničke države da su Bogu predaničke, već bi bili Bogu predanička država. Znači jedna. Bez obzira na naciju. To je ono što mi molimo Boga da nas objedini, ne Adamom, jer smo svi Adamoliki. I svi smo od njega poreklo, mislim, potomstvom. Nego da nas objedini sobom. Da budemo Bogom bliženi. Jer to je vrednost koja je Bogu mila i Bogom oživljavana i poživljavana i Bogom trajna. To je to. Bogom bližnji da smo svi. Da li može uopšte više da se nekako, ne da se vrati vreme, naravno, ali da se napravi mir, jel? Sad ja vas kažu, pitan, uvek može, uvek ste, mogu ljudi da se dogovore. Reći, ali... Ako vas ja pitan, da li može da se živi bez vazduha? Jel može se živi bez vazduha? Ne može. Pa nije tačno, može ako Bog hoće. Samo me prebaci sa plina na benzin ili sa benzina na plin i mi živimo. Ako Bog hoće. Jer bez bogovolje je nemoguće bilo šta. A bogovolje, Bog šta hoće, to će biti. Da Bog resetuje nas, pa mislite da to Bog ne može. Bog to može. Ali hajmo mi da Bogu pripadnemo svesno i da se Bogu ponizimo i da ne sujetamo i da jedni drugima se ne nadbožujemo. To je ono što je poziv. Svi mi kojima je Bog kroz razdoblja istorijska, vremenska slao svoju poruku. Dajte da se oko Boga objedinimo. Da se jedni drugima ne nadbožujemo. I da samome Bogu, svesno pripadajući, se približavamo. To je taj poziv, on je kuranski poziv. To je poziv ljudima koji kažu da su Hristosledi, a postali su umeđu vremenu Hristo obožavatelji. A Bog, a Isus će reći, Gospodu se pomolimo, i to neće biti, meni se pomolite. Jer on pripada samome Bogu. I isto tako i ljudi koji su sa Mojsijem i ljudi koji su... Dajte mi ljudi, da se oko Boga objedinimo. To je taj poziv i to je ono što... I sad, ako neko neće, šta ja mogu? Ja samo mogu da zaćutim što s toga tiče i da nastavim Bogu da pripadam i da saburam. Da saburam, to znači da sam strpljiv, da ne reagujem. Da. Na sve provokacije prolazim strpljivo i tako dalje. Baš kao što 75 godina narod u Gazi trpi. Primer strpljivosti i primer sabranosti i primer upornosti da ne napusti svoju zemlju, iako su velike i basnoslovne ponude. Da, pa neko kaže, šta će oni u toj pustinji, to je pustinja, šta? Neće da napusti zemlju, pa to je primer da Kikinda ostane neiseljena. To je primer. Neću da napustim zemlju, sve je, znači, mogu negde privremeno da odem, ali aj da odem negde da ne padnem u neko iskušenje, da odem u neku zemlju gde mogu nešto da zaradim, gde nije loša zarada i gde ne mogu da dobijem državljanstvo. Evo sad, pošto ste spomenuli Saudijsku Arabiju i završava mi se mandat, ja kažem, ljudi iz Srbije, idite u Saudijsku Arabiju, pogotovo ako ste, ma šta god da ste. Idite u Saudijsku Arabiju, idu piloti, idu lekari, idu medicinsko osoblje, zaradite nekog novca i vratite se u svoju Kikindu, u svoju Srbiju, u svoje nekoje, nemojte se iseljavati, tamo nećete dobiti državljanstvo.
ali ćete zaraditi pare. Pa eto, lepo, to je, ja mislim da je to lep poziv, jer ljudi uglavnom gledaju ka zapadu, gledaju ka tome da, ajde, dobro, sad su se otvorili kao Ujedinjeni Arapski Emirati, kao poslovna varijanta, pa mnogi ljudi odlaze tamo, ali, eto, i Saudijska Arabija. Saudijska Arabija je još bolja od Emirata, pogotovo ako su u pitanju lekari, jer ne samo da im daju platu pa da ih potroše tamo na stan i tako dalje, nego im plaćaju smeštaj. U Saudijskoj Arabiji plaćaju smeštaj. Tako da čovjek prosto tamo samo da potroši na hranu, može da se nauči tamo još uvijek da se uštedi. Nisu još uvek pretvorili Saudijsku Arabiju u neki Dubaj, gde je samo trošenje para. Tako da naši ljudi tamo dođu, malo im je čudno, ali sad se sve više i više otvara, ali nauče da štede pare. Da vas pitam, onaj projekat onog grada, je li to počelo da se radi ili šta? Jeste, volio bih da više naših kompanija učestvuje u tome, eto da naša država i naše kompanije zarade novca, treba se probiti, mi smo neke kontakte nekim našim kompanijama uradili, ali treba tu biti i povoljan. Zašto? Zato što su mnoge firme, ne samo sa zapada koje monopolišu, i manipulišu, nego i neko radno osoblje koje dolazi iz niskoplaćenih okruženja, kao što su Indija, Pakistan, i onda tu ljudi zaista rade najfizičkije poslove za vrlo male pare. Ali eto, mislim da tu za naše umove i za naše radnike ipak može da bude dosta mesta i prostora. O tome sam osvedočen, znam dosta nekih ljudi koji su najveći, koji su stručnjaci, koji su tamo nosioci nekih tamo planiranih ustanova koje bilo u medijskom smislu, bilo u turističkom smislu, baš rade. A fudbal, vidimo da je potpuna ludnica sada za Saudijskom ligom. A eto, u Saudijskoj ligi, u Saudijskoj ligi bila potpuna ludnica za Mitrovićem i za ostalim igračima našim. Podavno je već su u ovim nekim drugim klubovima i golman Stojković i dakle treneri kompletno sa jugoslovenskog tog eks prostora, ali u Srbiji sve više i više zaista. I oduševljeni su našim igračima. Eto, nadam se da to jaka je liga, oni žele da u sportu se istaknu i imaju novca. Sad samo mislim da ne doprinose nameštanjima. Da, jer ovde, što kažu, na svakom ćošku, gde je bilo pre ili pekara ili tako nešto, kiosk, sada su kockarnice, kladionice i uvrštena je Arapska liga u to, odnosno Saudijska liga, i tamo se obrću sad veliki novci. Dobro, znamo da su oni ušli prvo u Premier ligu i tako dalje, kao vlasnici klubova, a evo sada vidimo da je i svoju ligu, da su se javili Patriote, pa da malo i kod sebe urade nešto za taj narod, da isto malo da može da gleda te igrače. Pa i jeste, sve to ima za cilj tih nekoliko njihovih planova. Oni imaju te dekade, ono kao što smo mi ranije, petoletka, desetoletka i tako dalje, desetogodišnje planove, petogodišnje planove, i jedan od tih planova je da se Arabija kao Arabija Saudijska promoviše i u svetu turizma, i da se otvori i da tu se može doći kao i svuda, s ograničenjem Meke i Medine. Razmišljaju koja bi i tu forma nekog otvaranja bila. Tako, mislim da to nije loše, mislim da to može da doprinese međusobnom upoznavanju. Da, međusobno upoznavanje je značajno. Da, i to je taj neki, što kažemo, kod čoveka, taj strah od nepoznatog, i onda
ovaj, možda i neke predrasude se stvaraju i ostalo, da... Jeste, ali je vrlo bitno, ali je vrlo bitno da ne dođe do bogopoistovećivanja. Jer onda vi vrlo... ajde ko Boga te molim. Nema niko ko on. Nema niko, niko nije. I to je to. To je ta, niko nije Bog, osim sami Bog. To nije nebitna stvar. Pa nismo mi ovde dati zbog ovoga ovde. Ovde smo dati, da upriličen nam je taj dah, da bismo u tom dahu, u svakom dahu unizu, pripadali Bogu. I samo od Boga i potpuno bili svesni svoje zavisnosti od samoga neuzavisnivoga Boga. I ako to hoćete da čuvate u srcu čoveka, onda morate da napravite neke granice i na teritoriji, i u govoru, i u svim vidovima, da kažemo, tih nekih oblasti, ne znam kako da se sad tu izrazi. To je vrlo bitna stvar, to nije nebitno, to je spas ili nespas. Zato je to, jer im je tu vrlo stalo. I pokušali su, misleći da to čine na pravi način, da to čuvaju. Ali verujte da od uspostavljivanja takvih granica, koje su bukvalno kao lenjirom crtane dole po pustinji, kao da dole ne žive ljudi i onih zastava i svih tih nekih stvari, to je proterivanje ljudi iz bogosvešća u bogonesvešće. Samo objava je tu jasna i mnogima razumljiva, i majka je dosta dobro očuvana kao prva škola. Bogojednovateljka je mater, a otac izlazi iz gnezda, ide i donosi, ali bogojednovateljka, to je najbitnija stvar. Zato je to bilo takav stav, jer ne znaš gde će da procuri bogomnožiteljstvo, bogodeliteljstvo, odavde, odande, iz onoga, iz sfere kulture, iz sfere muzike, dakle, neke umetnosti i tako dalje. Ne znam, uđe uz tu melodiju neka rečenica, ne znam, sad... Ako ima Boga, Bože me sačuvaj. Sumnja u rečenici. Neko je dopustio da to ide u eter. Neko je bio lakom. Neko je bio nesvestan. A tu treba da bude kontrola. Ne možeš ti da pričaš što god hoćeš. Ako nam je stalo da smo Bogu odani, Bogu predani, ako nam nije sve jedno, jer tamo posle toga kad izdahnem, šta sam uradio, šta sam iza sebe ostavio? Dobročina. Nije sve jedno. A nemoj ti da mi puštaš te rečenice kroz to, kroz neke lepe melodije. Nemoj to. I onda oni to imaju. I nadam se da će i dalje pod ovim prilosu pritisci. Istih ovih što napadaju na gazu. Isti su pritisci u domenu kulture i popuštanja i tako dalje. Isti su pritisci. Pa nismo mi ovde dati samo da zarađujemo pare. Mi smo ovde dati da Bogu pripadamo. A neko bi hteo da samo On Bogu pripada. Pa šta vi mislite, može li se napraviti dil između najmonoteističkih monoteista i najpoliteističkih politeista? Može. Kad neko hoće da sam on bude monoteista, on, ako ima para, ponudi politeisti osvajaču. Evo ti, ajde napravimo, brale, dijelo. Ti širi svoj politeizam, ja ću ti dati pare. Samo nemoj da ti bude teško da samo ja budem monoteista. Je li takav dil moguće? Pa takav dil je ovo što mi sada živimo. Idi širi politeizam do Hadrijanovog zida tamo gore u Irskoj ideje. Širi ga gde god.
Samo nemoj nas da diraš, pusti nas da budemo monoteisti. To je onaj koji je mislio da je se Bogu nadbožio i ovako zirno i video da je on Bogom odabran. Narod, pojedinac, šta li? Živi bre u neizvesnosti, bre čoveče, neka ti je stalo da te Bog spasi. I Bogu nemoj da se nadbožuješ. Ni ti nemoj da budeš tako lako da primaš kintu od bilo koga. Lepa poruka za kraj. Što je to? Da, hvala vam najlepše. Bogu drago, hvala. Bogu drago, hvala. Hvala i... Bog nagradim. Da, hvala najlepše i svako dobro. Eto, poštovani gledalci, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.